Veliki pozdrav svima koji prate TV Angle, nalazimo se na otvaranju Fight Company Human Performance Gyma, sa mnom je MMA borac iz Pančeva, Aleksandar Terzić. Pozdrav Terzo, drago mi je da te vidim. Takođe. Došao si da podržiš ekipu Fight Company, došao na otvaranje Gyma. Tako je, došao sam da podržim moje višegodišnje drugare, Vasu i Savu i sve ostale momke iz Fight Company-a. Drago mi je da će konačno imati svoj prostor i verujem da je potpuno drugačija dimenzija i drugačija priča kada si u svojoj kući, kada sam možda određuješ termine treninga, kada ne iznajmiješ neke termine, tako da verujem da će to biti ogroman vetar u leđa njima za dalji napredak. Bukvalno razmišljao sam da te zovem, kad ću da te ugostim u podcast povodom tvog povratka borbe, eto, baš sam se iznadio kad se te vide ovde, pre to... Iz mrtvih, znate. Da, tome ću malo detaljnije nekako razgovarati, ali sad da eto, čisto da spomenu par reči, otkud tvoj povratak, znamo od Armagedona, rešio si da se ne boriš, Znaš kako, nije da sam potpuno rešio da se ne borim, prosto imao sam povredu vrata, imao sam diskus hernije na C5 nakon borbe sa Lukom. Ja naravno dan nisam mogao da podignem glavu, bukvalno, i kao ja rekao, možda su mišići levo desno i već kad je nedelja su prolazio, meni je bilo ono sve gore i gore, otišao sam na magnetnu i bukvalno je bilo katastrofa, ali nije bilo za operaciju, hvala Bogu, ali oporavak traje više od godinu dana. Tako da, eto, to je razlog što sam borio, plus je bila i korona i neke te stvari. Tako da sam i bio zdrav, verovatno ne bi imao ni ideje da se borim. Tako da, eto, to je bio razlog te dvogodišnje pauze, mada stvari su se onako malo u životu promenile. Donekle sam i razmišljao da stavim tačku na bavljenje sportom i onda, zahvaljujući mom prijatelji Redi Strezovskom koji me je spojio sa Davom Mihajlovićem, počeli smo zajedno da treniramo. Čisto ono, želeo sam da napredujem jer od 2012. treniram brazilsku džiu-džicu, odnosno grappling, a nikad nisam radio kimono i nikad nisam imao pojas i luta livre me interesovao. Želeo bih jednog dana budem crni pojas i majster luta livre, Dado je crni pojas kao i Luka Strezovski, sve mi treniram i oni su mi baš onako uzori trenutno. Ti dođeš sekciju Family Fight Iva Pančevo, to je novina. Držim klub, klub u sklopu Octagon Fitness Centra. Odavde sam dobio plavi pojas, tako da eto, radit ću na tome da doguram do crnog jednog dana. Tako da, zahvaljujući njima, počela je ta priča sa Family Fight Teamom. I znaš šta, ja kad sam počinio da treniram, meni je onako... Ne volim da kažem, ne volim, nemam idole u životu, ali ako možda kažem neke uzore, neke borce koje sam pratio u to vreme, sa domaće scene, jedan od tih boraca je bio Dado Mihajlović, znaš. I onako nekad sam maštao da ću s njim da treniram i ostalo, bio mi onako uvek fascinantan sa njegovom džiu-džicom i stvarno čovjek ono pitbull i u mečevima i ono šta. Kada kažu, plazi što želiš, možda ti se ostvari. Ostvarilo mi se to da mi eto sad taj čovjek glavni trener i menadžer i da imamo jedan jako lep odnos, da sarađujemo, da eto zajedno napredujemo. Nije mi teško da sednem u koli i da odim tri put nedeljno, dva do tri puta, odnosno iz Pančeva za Novi Sad. Izgubim, u stvari nije izgubiti, 6-7 sati potrošim, ali to mi stvarno mnogo znači. Tako da i Dado me je pitao da se borim i znaš sad kad dođe čovjek sa toliko iskustva i mečeva i pita te da se boriš, kako da odbiješ, znaš? Ne mogu ja to da odbijem. Za protivnika nastupit ćeš na Romadi, prvom eventu koji se držao u Kikindi. Su nastavno borba večevi ti i Slavoljub Mitić Mitke. Da. Dobro poznato ime, regionalnoj sceni borac koji se je tukao sa dosta dobrih boraca, onako iskusniji. Pravi test za tebe posle dužeg poraza. Jeste, Mitke ima 9-3 ili 9-4 skor, dugo se bori. Mislim da je trebalo da se borimo pre par godina, ali nešto nije došlo do realizacije tog meča, tako da evo, nadam se na Armadi da će to da se ostvari. Viš, Terziću, hvala ti puno za ovim temi, drago mi da ste video. Evo čemu. Ostavit ću teme za podcast, eto, navedi nedelje. Samo jedna stvar, ovako, nosim Ten Planet majicu od Dejana Zabunovića, nisam otišao kod njega na trening, ali evo, širim ovu reklamu. Reklama! On je bio kod mene i majicu sam dobio, tako da pojavit ću se čim prođe meč, eto, to je to. To je to, hvala ti puno, šedom, eto, kao što je rekao, očekujem te kod nas u podcastu, da malo više pričamo o razvaznim temama. Eto. To je to, hvala puno svima koji su pratili ovaj intervju, zapratite Terzo na društvenim mrežama i mi se vidimo. Sportski pozdrav!